Leto u šeširu. Pričica o devojčici koja nosi šešir pun sunca i smeha. U malom gradu pored reke živela je devojčica po imenu Maja. Maja je imala poseban žuti šešir sa cvećem koji joj je poklonila baka. Šešir nije bio običan, u njemu je Maja čuvala celo leto. Kada bi Maja stavila šešir na glavu, činilo se da sunčevi zraci postaju topliji i sjajniji. Kao da se sunce smeškalo još vedrije, a sve oko Maje postajalo je svetlije i vedrije. Šešir je u sebi nosio sunčevu snagu. Ali šešir nije nosio samo sunce. U njemu su bili i svi Majini smehovi, oni iz igre sa prijateljima, oni kada je otkrivala nešto novo i oni kada je bila najsrećnija. Šešir je bio pun radosti. Maja je primetila da kada nosi šešir, cvetovi oko nje cvetaju lepše, ptice pevaju glasnije, a ljudi se više smeju. Šešir je delovao kao magični predmet koji širi radost i svetlost svuda oko sebe. Jednog dana, Maja je videla svog komšiju, malog Petra, kako sedi na klupi i gleda u zemlju. Petar je izgledao tužno. Maja je odlučila da mu priđe i pita ga šta ga muči. Evo, stavi moj šešir, rekla je Maja Petru, u njemu je leto. Petar je stavio šešir na glavu i odmah se nasmejao. Činilo mu se da sunce greje toplije, a ptice pevaju vedrije. Njegova tuga je iščezla. Maja i Petar su počeli da dele šešir sa svima u naselju. Svako ko bi stavio šešir osetio bi toplinu leta i radost. Deca su se igrala, smejala i otkrivala da je šešir magičan kada se deli. Kada je Maja ispričala baki šta se dešava sa šeširom, baka se nasmejala. Vidiš, šešir nije magičan sam po sebi, rekla je. Magija je u tvom srcu. Ti si ta koja u šešir stavlja svoje sunce i smeh. Maja je shvatila da baka ima pravo. Šešir nije nosio leto, on je nosio Majinu ljubav, radost i želju da učini druge srećnim. Kada je delila šešir, zapravo je delila deo svog srca. Maja je nastavila da nosi svoj šešir, ali sada je znala da pravo leto nije u šeširu, ono je bilo u njenom srcu. Svaki put kada bi se nasmejala, podelila igru ili pomogla nekome, ona je širila leto oko sebe. Majino naselje postalo je mesto gde su svi bili srećni. Deca su se više smejala, odrasli su bili ljubazniji, a cvetovi su cvetali lepše. Svi su znali da je to zahvaljujući Maji i njenom šeširu punom sunca i smeha. I tako je Maja naučila da pravo leto nije u šeširu, već u srcu svakog od nas. Kada delimo radost, ljubav i smeh, mi stvaramo leto oko sebe, bez obzira na godišnje doba. A Majin šešir je ostao simbol tog lepog otkrića. Hvala vam što ste pročitali Leto u šeširu. Nadamo se da ste uživali u priči o magiji deljenja i lepoti ljubavi.